Znači, ajde Dragačevci, da li postoji mogućnost da se osnuje fond Olge Luković-Pjanović? Evo ti, podržavaš li ga? Kako da ne? Ti si glavni promoter da ovu knjigu umnožimo, kako da ljudi čitaju. Ja lem što je bila Dragačevka, ona je stvarno bila i svetska. Ja Olgu kao filologa, naučnika, ozbiljnog naučnika, za koju nauka nije bila neozbiljna igra, i u njenoj nauci uopšte nema pogodbenih rečenica. I ona je, ja je osjećam kao ono što je Tesla bio u struji. Na nivou filologije to je i jezika, to je bila Olga. Srpski da, Tesla u filologiji. Koliko jezika govorila? 12. Molim vas. Molim vas, Dragačevci, prijatelji, kumovi, rođaci, poslovni partneri, krećemo sa ovom knjigom Dragoslave Koprivica, idejom da se formira udruženje koje će jednostavno odati jednu veliku počast na nivou nauke, kulture, za opstanak jednog ovako jednog velikog imena, jer ako to ime izgubimo, izgubili smo sami sebe. Dragi prijatelji, dobar dan. Evo, meni je čast što je moja drugarica, Dragoslava Koprivica, ovde. Dobrodošla. Bolje vas našla. Hvala. Nećemo se prestirati. Bolje te našla, Branko, i bolje našla celu kuću i hvala na pozivu. Da. Razlog našeg današnjeg razgovora je knjiga. Nova, za mene izuzetna, jer govori o izuzetnoj ženi. Tako je. E sada, ajmo malo o ovoj našoj nesrećnoj situaciji kada su mnogi ljudi tako značajni zaboravljeni. Prvo moramo da kažemo o njoj, ako se slažeš, da. Pa odakle to kod tebe da se javi taj poriv? Pa dobro si rekao, dobro si rekao. Olga Luković-Pjanović je naša izuzetna naučnica, koja se filolog, koja se bavila poreklom srpskog jezika, zapravo jedinstvena naučnica, a jedinstvena po tome što je što niko pre nje, niko kao ona, nije razvio takav naučni diskurs globalnog, svesvetskog srpstva. I njeno grandiozno naučno delo, Srbi narod najstariji, što je samo citat jednog vizantijskog istoričara Lavnika Halkokondila, njeno grandiozno delo je izuzetno i u tom smislu što vraća snagu i samopouzdanje srpskom narodu, i daje im odvažnost za najtemeljnije duhovne zahvate. I u tom smislu Olga Luković-Pjanović je po meni alfa i omega naše karte za budućnost. I ova knjiga napisana, Olga Luković-Pjanović, Boginje jezika, životni put i delo, je zapravo omaž, pošta koju ukazujem ovoj našoj divnoj naučnici, mučenici za srpski jezik, potpuno marginalizovano u našoj nauci. I zapravo, i dok sam pisala ovu knjigu, i često sam mogla i da zaplačem na njenim mučnim životom, te o velike svetske naučnice, mogla sam da zaplačem i zato često sam, i kako sam to imala običaj da kažem i dok sam pisala ovu knjigu, neka oprosti Olgina sen svim Srbima, važnom naukom zavedenim Srbima, među kojima sam se i ja nalazila. Ona je 20. godište, rođena u Čačku. Rođena u Goračićima. Da, Goračićima, to je, Goračići su bili malo mesto Dragačevskog okruga, najveće selo od Dragačevskog okruga, da, rođena 1920. godine. I govorila je sedam, koliko? Sedam, govorila je osam jezika, živih jezika i četiri brtva, starolatinski, starogrčki, sanskritski i etrurski. Bila je svetska klasa u bila je u ratu uhapšena. Jeste, rođena je u Guči, kao u Goračićima, da bi vrlo brzo sa svojim roditeljima otišla iz tog kraja, preselila se u Čačak, imala je tada nepunih tri meseci. Živjeli su u Čačku,
kao čudo naučnice, ona je zapravo i čudo od deteta. Sa 9 godina recituje 50 strofa na pamet. Čudo je od devojčeta iz Dragačeva, najboljeg đaka Čačanske gimnazije. Kao najbolji đak Čačanske gimnazije dobija stipendiju fonda kralja Svetog Đorđa i dobija stipendiju Doma kraljice Marije, odlazi u Beograd kao najbolji đak. Tamo je, to su negde, tada otprilike ima 16-17 godina, to je otprilike neke 37. godine i tako dalje. To je vreme predratno, pred Drugi svetski rat. Upoznaje Lolu Ribara, ulazi u skoj. Ne kažem da je njena zaljubljenost u Lolu Ribara bila presudna za Olgin ulazak u skoj. To naglašam zato što su posle nju i proglašavali levičarkom i udbašicom i tako dalje. Prosto to zbog toga govorim. Bila je prelepa. Bila prelepa. Yes. Iz polja i iznutra prelepa. A Lola je bio ovako sajstena, harizmatična ličnost i njegova uloga, ja zaista mislim da skoj ne bi ni bilo da nije bilo Lole. Koliko je on zapravo bio taj koji je okupljao omladinu u skoj. Ti to tu ništa ne bi mogao da uradi i tako dalje. Dobro, ulazi u skoj, biva, iako je Lola imao svoju devojku tada, Slobodu Trajković, to je bila divna jedna ljubav i divna veza i 6. aprila porodice Ribar i Trajković 6. aprila, baš 41. su napravile neki verenički ručak i tako dalje i to. Ali šta se događa s Slobodom Trajković, pošto su Nemci uhvatili pismo koje Sloboda Trajković poslala Loli negde na slobodnu teritoriju. Kako su uhvatili to pismo, ostaje zagonetka. Uglavnom, i onda su Nemci, pošto Sloboda nije htjela da kaže gde se prizna, gde se nalazi Lola, cela porodica Trajković odvedena je na Banjicu i streljena. Majka, otac, brat i Sloboda, prosto zbog toga. A šta se sa Lolom posle dogodilo, to najbolje znamo, on je nastradao u Glamočkom polju i tako dalje, što bi se reklo, najgore zlo koje komunizam tvrdi da leče nije gore od samog komunizma. A u stvari to je neko to brozovsko vreme i ja mislim da je u mojoj knjizi Tito je odgovoran za smrt Lole na Glamočkom polju i tako dalje, a su svi posle toga i Petar Velebit koji je bio inače u engleskoj službi odmah odletao za Kairo, a pilot aviona nestao misteriozno, samo je Lola nastradao i tako dalje. Sad ne uzmemo tu, ja prosto mislim da je to bila ta priča. E sad šta se dogodilo sa Olgom posle Loline pogibije, u svakom slučaju nisam mogla tačno da utvrdim gde je pala u ruke Nemcima, hvatio je Nemci, Nemci su ju hvatili, odvode na Banjicu, sa Banjice spašava Milan Edić, u to vreme srpska majka koja se trudio, pokušavao da spasi što je mogući veći broj srpskih intelektualaca iz Nemačke ruka, da sad ne ulazimo u tu priču, ali znam da ga se i sama Olga kasnije iz Francuske na Nediće gledala sa blagonaklonošću. I Olga spašava iz Banjice i Olga odlazi u Zavet za prevaspitavanje omladine u Smederevskoj Palanci, za koju nisam ni znala da je postoje, da nisam počela da radim na ovoj knjizi. Gde su zapravo Nedićeva vlada spašavajući mlade srpske intelektualce od Nemaca i tako dalje, pa ih je slala u taj zavod na prevaspitavanje. Tamo je bila i Olga, kad je zavod ukinut, ona prebačena, internirana u Osnabrück logor u Nemačkoj, gde su bili zatočeni naši oficiri legalne kraljevske vojske, krem naše inteligencije, jer tu je bilo i podoficira, i advokata, i pesnika, i muzičara, i mislećih ljudi. Ona je bila prebačena tamo, taj aerodrom brutalno 1944. godine, kad već nije bilo nikakve svrhe ni potrebe, Englezi bombarduju i tu gine, ne znam, zaista jako puno naših oficira i nikad im, da li brozovom namerom ili zaboravnošću, nikad im kosti nisu ni pronađeni i to je jedna od naših zaista tragedija i strašna. Olga je uspela da se izađe i preživi Osnabrück, zahvaljujući kori od krompira koji je dodavao jedan
zatvorenik, vraća se u Jugoslaviju, jedno vreme je kod moje radi kao učiteljica u Srbobranu, da bi tada preko partije, jer to je bilo vreme ili ozne, bilo je nemoguće tada, dobilo posao spikera u Radio Zagrebu. Odlazi u Zagreb, sreće Bratoljuba Klajića, udaje se za njega, on je predavao dikciju na Zagrebačkom sveučilištu i radio se glumcima, on piše kratke priče, Olga čita njegovu prozu, mlada je, puna patetike i tako dalje, i šta je znam, i padaju zaljubljene u drugoj, u stvari udaje se za njega, to njemu bio drugi brak, Bratoljuba, ne znajući uopšte šta će biti njena naredna, neposredna sudbina, šta će se događati, ne znajući koliko će biti politički instrumentalizovano u celoj toj priči i koliko će biti iskorišćeno od strane i Bratoljuba Klajića za pisanje jednog njegovog, zapravo, koje važi kao njegovo autorsko delo, Veliki rečnik stranih reči, koji izlazi 52. godine. Glavni proizvođač rečnika zapravo bila je Olga Luković-Pjanović, koja je bila mnogo superiornija i u filološkom znanju, poznavanju filologije, svega u odnosu na njega. Tako da je ona bila glavni proizvođač. U stvari u tom, tu sam ja prepoznala isti onaj model koji su imali Mileva i Einstein. Model koji vodi stvaranje uspeha onoga muškarca i potiskivanja u ove uspeha. A onaj ko marketički to koristi. Kad je ona shvatila, ona se udala za njega, ne znajući ni za Pjaćevu NDH biografiju. Bratoljub Klajić zapravo nije njegovo pravo ime, on se zvao Adolf Holtz, on je istočni Nemac i jedan od prvih članova uredba Hrvatskog ureda za jezik, hrvatski jezik pri NDH, osnovanog 1942. godine pri Hrvatskom ministarstvu bogoslovlja. On tu piše i korijenski rukopis i tako dalje, ali kad se udala za njega, ona nije znala tu njegovu NDH biografiju. Kako je vreme prolazilo, ona je željela je bila da diplomira, pošto je upisala na Zagrebačkom sveučilištu, već je završavala studije klasične filologije latinskog i grčkog, i tu negde 50-ih, da, ovo sam samo htjela da kažem, u tom periodu je vrlo važno, 52. godine izlazi ovaj rečnik, a 54. godine stupa na snagu, odnosno događa se onaj čuveni novosadski sporazum hrvatskih i srpskih lingvista, kad su zapravo Hrvati oteli, da ne kažem upotrebila reći od profesora Laze Kostića, oteli naš jezik. Jer od 54. godine taj sporazum gde su srpski lingvisti naivno naseli, mada sam čula reći onog našeg profesora Petrovića, lingviste, svaki lingvista koji se u to doba usprotivio, srpski lingvista, dobio je potiljak u glavu. U svakom slučaju, srpski lingvisti i Srbi se pridržavaju tog sporazuma, Hrvati su već tada počeli svoj jezik da zovu hrvatskim, književnim ili tako dalje, a srpska deca od 54. godine uče, u tu decu spadam i ja i kasnije, srpski jezik kao srpsko-hrvatski jezik. To je tako praktično, evo, zapravo taj rečnik je bio osnova toga što se dogodilo. U svakom slučaju, Olga, kad je shvatila tu borbu svetlosti tame u Zagrebu, kad je oko sebe, već su je proglasili za veliku Srpkinju, zato što se bavila poreklom svog naroda, srpskog naroda, slušala je oko sebe reči Srbe treba vratiti u Srbiju, najbolje ih vratimo lađom bez lađara i tako te. Kao što se radilo sa jasenovačkim žrtvama. Tako je. I ona uz pomoć njene sestre rođene, Nataše, Nataša Luković je bila reprezentativac naše reprezentacije u odbojci kluba Partizan. To je vreme kad je predsednik kluba Partizan Franjo Tuđman. To je to vreme. I ona je i kao trener i kao odbojkašica koja je osvajala mesta na mnogim takmičenjima i na olimpijadama, čini mi se da jeste. I ona je radila dve godine u Francuskoj kao trener francuske državne reprezentacije. Imala je mogućnosti da Olgi pomogne i zapravo ona pomaže Olgi i Olga iz tog prostora tame
Zagrebačkog, shvativši koliko je izmanipulisana i što je se dogodilo, koliko je živela u tim floskulama bratstva i jedinstva i te neke jugoslovenske jeresi, ona napušta taj prostor tame i kreće dobrovoljnu emigraciju u Francusku. Zašto mrze Srbe? Pitanje koje me mučilo od rane mladosti. Izdavač Pešić i sinovi možete da nabavite preko prodavnice Svetlo. Da, kad je stigavši u Francusku, radi sve i svašta poslove i po i fizičke i po kućama i tako dalje. I vrlo je zanimljiva, smestila se prvo kod jedne porodice, čija je gazdarica francuskinja bila i poreklom iz Alzasa. Ovo ću sada ispričam zato što je zgodno kasnije mnogo za ono što će se dogoditi. I ta francuskinja kod koje se Olga smestila kaže, gospođo, pa kaže, jer meni su nekad moji roditelji stari pričali da ste vi, da su Srbi nekad vladali Alzasom. Olga kaže, ja o tome ništa ne znam. Kasnije, kada se vratila u tu porodicu, posle proučavanja, posle svega onog što je došla i tako dalje, kad ime pričala, ali tada kaže, koliko me je tada bilo sramota, sramota i mene i mojih profesora, od kojih ništa nisam naučila, i kakav je samo to bio jedan od uspeha berlinskog nemačke škole koje smo učili i tako dalje. Ona je izuzetno je vredna, što kaže pokojni Jovan Deretić, tu sam je unela i neka usmena svedočenja između ostalih Jovanova, kaže, bila je vredna kao pepeljuga, radila je non stop proučavala arhive, bavila se izvorima u nacionalnoj biblioteci Francuske, napredovala u intelektualnom smislu, probijala se u tom intelektualnom miljeu Francuske, odskakala po svemu i po njenoj i duhovnoj i umnoj vertikali, dugačkoj od najdublje dubine do vrha najviše visine. Postaje i predaje u školi Ecole de Mines, francuskoj školi i tako dalje, malo po malo, da bi postala šef i direktor biblioteke, nacionalne biblioteke Francuske. E sad ovo hoću da kažem, pošto ima toliko insinuacija oko Olge i to, da je bila udbašica i radila za ovo, Olga, taj posao u biblioteci, nacionalnoj biblioteci Francuske, nikad ne bi dobila da je radila za udbašicu. Naravno. Ja tako sam, ono, i što se događa isto što je jako ključno u Parizu, početkom tih negde 60-ih, da, i već je ušlo u 70-u, ona na Pariskoj jednoj ulici, bulevaru, pod jednim parijskim fenjerom, sreće jednog, vidi zapravo, pronalazi jednog ležećeg, izgladnelog, premorenog čoveka koji leži tu na Francuskoj ulici. Ona ga uzima, odnosi u bolnicu, neguje ga, preko dve nedelje bio u bolnici i tako dalje, i malo po malo zaljubljuje se u njega. To je zapravo Cvetko Pjanović, njen drugi suprug, za koga se Olga udaje i koji je bio odigrao ključno mesto u njenom životu kao ključna figura, jer preko njega, pošto je Cvetko Pjanović bio oficir u štabu Draže Mihajlovića, pilot, pukovnik, i preko njega zapravo Olga saznaje kakva se antijska tragedija dogodila sa Srbima tokom Drugog svjetskog rata i koja je zapravo uloga Broza, jer Cvetko je ipak mnogo, mnogo više zna od nje. I Cvetko njoj postaje ta jedna suštinska inspiracija u životu. I da bi od tada, udajući se za njega, od strane Matice, od strane Jugoslavije, dobila takođe konotaciju da je velikosrpkinja, da je četnikinja, da je sve ovo, u sve ono što su govorili za nju, da je udbašica, da je ovo, da je ovaj, da je četnikinja i tako dalje. I tako da je ona ostala u toj imigraciji u Francuskoj, ostala je dugo je ostala. Cvetko je sahranjuje i Cvetka i majku u Francuskoj i boreći se dalje i radeći. Ono što je bio jedan od njenih osnovnih ciljeva kad je došla u Francusku odmah, to je bilo da uradi doktorat.
upisuje doktorat kod čuvenog profesora etimologije, grčke etimologije Pjera Šantrena, inače jednog Latina i jezuita, ali vrlo, vrlo moćnog u toj zapadnoj nauci. Želela je kod njega da upiše doktorat, dogovaraju se oko teme i izabrala je temu, tema pravde kod Eskila i Sofokla u Grčkoj, jel? I na grčkom se pravda kaže dika, dika. Olga zapravo dokazuje i ulazi u tu priču, radeći svoju doktorsku tezu, da dika uopšte nije grčka reč, nego praiskonska, srpska reč, još uvek i važeća i dalje upotrebi, jel tako? Diko moje, onda su moje dika. Prelepa reč. Prelepa, prelepa reč. I to je jako zanimljivo, o tome sam pisala u knjizi, kako su tekle te njene pripreme za doktorat, suočavanja sa profesorom s kojom je morala često se konsultuje, neka neslaganja i tada sa njim, kad je ona rekla baš za jednu konkretnu reč, krenula pažnju da to ne može biti grčka reč, grčka reč, nego da je etrurska tuk se radilo, a isti koren kao i kao i dik, čini mi se, kad mu je objašnjavala, i onda on u šoku, ne to, ali šta je vama gospođo, to ne može biti, u to vreme nije postojalo i nije bilo srpsko-hrvatskog jezika, i nije bilo. Kaže, da, nije profesor bilo, ali bilo je srpsko. Posetite prodavnicu TV Svetla na sajtu www.pokretisvetlo.com. I to je jako zanimljivo, to sam baš opisala u knjizi kako je teklo to. U svakom slučaju, ona kad je diplomirala, Pjer Šantren, taj čuveni profesor, je zapisao na njenom doktoratu: gospođo, ja se sa vama ne slažem, ali vam dajem titulu doktora grčke filologije jer ste zaslužili. I još je napisao: na bojnom polju vojnik, ako ima osjećaj časti, priznaje i poraz svom neprijatelju. Ja vam čestitam jer ste zaista u ovaj vaš rad uložili mnogo napora i strajnosti i hrabrosti. I to je zapravo moment kad se Olga suočava sa tom kontrolisanom zapadnom naukom, zapadnom, tada shvata, jel tako, koliko je ta važeća papsko-jezuitska dogma i tako dalje, koliko je važeća i koliko je jaka i koliko se zapravo istorija Slovena kontroliše, koliko je istorija Slovena i Srba u tami. To je taj bio moment. I ona kaže, psihološki, to je njoj bio i moment suočavanja, kaže, suočavanja sa takozvanom civilizovanom Evropom, suočavanje jednog lica koje pokušava u okviru svojih mogućnosti da razgrne taj veo haosa na tom istorijom koji su najpre Grci i Rimljani, a posle tendenciozna nauka, jel tako, napravili stravičan jedan haos, namerno ili bez namera, očigledno namerno, i na koji način se suočava, eto, ta civilizovana onako sa njim licem koji to pokušava, to je baš onako i psihološki bilo. Naravno, ona je dalje povuka se i taj zapravo doktorat i ta dika, ključna reč, već je ključna reč njenog života, koja je usmerila naučnici i njena istraživanja naučne i tako dalje, i koja će dovesti do te grandiozne studije koje će se kasnije utisnuti od 700 strana, Srbi narod najstariji. Ona je dosta, nema zemlje, ne postoji arhiva u Evropi koju ona nije obišla, ne postoji arhiv izvor u Americi, Kanadi koju ona nije obišla, gde se suočavala sa svim i svačim, gde je u jednoj biblioteci staroj u Njujorku, recimo, pronašla, tražeći srpske autore, pronašla zapisano hrvatsku literaturu. Da. Bioprotektori za sve vrste zračenja. www.pokretisvetlo.com 87. odlazi na veliku turneju po SAD-u i Kanadi. Da. I tu zapravo doživljava... Možda nju da, jel? Da, na aerodromu Čikagu, i to baš doživljava teški oblik moždanog udara, teški šlog. Dve nedelje je u komi.
američki lekari nisu ništa uspeli da urade i kažu ne mogu ništa da urade, nema nikakve nade ni šanse i najbolje da se vrati za Francusku. Olga se vraća za Francusku, tamo je priskoče u pomoć njena sestra Nataša i priskoče je jedna gospođa logoped. Sad ću reći ću za logopeda, nego samo da ne zaboravim da kažem sve to Branko, sve to finansijski pomaže njen veliki, bliski naučni saradnik Salinas Price. To je onaj meksički naučnik koji je trazio troje. On je neverovatno, jako je bio, blisko je sarađivao sa Olgom, izuzetno je cenio, poštovao, uvažavao, fasciniran i tako dalje. Tako da je sve on to isfinansirao. U Francuskoj, pošto Olga nije uopšte bilo nepoznato lice u francuskom intelektualnom miljeu, preko jednog teksta koji se pojavio u Marie Claire u časopisu, saznaje se da je Olga ima problem, da se šlogirao i tako, javlja se jedna gospođa, čuveni francuski logoped, Claude Richard, koja da bi pomogla Olgi da progovori, da se stabilizuje zdravstveno, uči srpski. Olga je inače bila izuzetno i muzički obrazovana i tako dalje. Tako da ova logoped Claude Richard uz pomoć njenog naučenog srpskog jezika, uz pomoć muzike i uz pomoć naravno Nataše, sestre, maksimalno radi da Olgi pomogne. Nažalost, stiglo se dotle da je samo ona praktično zaboravila sve svoje jezike i tek je možda uspela da sriče po koju srpsku reč. I tako zanemela, izmučena, puštena je u zemlju. Tek tada je puštena u zemlju praktično, vraća se 98. Prvo izdanje njene knjige šta 90. godine, Srbi narod najstariji, radi izdavačke kuće Dosije, a drugo izdanje 92. godine radi izdavačke kuće Miroslav, Srbi narod najstariji. I otišla je, kako da kažem, otišla je nepoštovana, kralje nepoštovana. Na isti način umrla je 98. godine, preselila se u nebesku Srbiju, naša divna Olga. Na isti način nepoštovana i tiho, bez učešća države, na isti način kako se Milunka Savić borila sa puškom za svoj narod do poslednjeg daha, tako se Olga Lukovć-Pijanović borila knjigom za svoj narod do poslednjeg dana. Borila se knjigom, a inače je poznato da smo mi nekog bili narod knjige. Ne znam da to znaš. Važno to, ovo pitanje borbe knjigom. Znači, Srbi su ratnički narod, slobodarski narod, ali ajmo ono što se gotovo zanemaruje. A to je ta borba znanjem, knjigom, prosvećenošću. Šta nam se događa? Šta nam se događa? Otimaju, menjaju nam samosvest. Naše gazde i gospodari menjaju nam samosvest. Hoće da ne znamo, da zaboravimo, da izgubimo samosvest da smo svoji na svome oduvek. Da živimo u svojoj zemlji otaca, u otažbini svojoj, da se tu nismo zatekli slučajno kao neki Amerikanci ili Hrvati ili neka obrazovana nemačka, britanska, francuska nacija obrazovana u 18. i 19. veku. Znači, mi smo tu oduvek. To hoće da nam uguše. Propadamo drastično i kulturno i državno. Mi smo propadali pod turskom okupacijom, propadali smo pod komunističkom okupacijom, propadamo i sada. Menjaju nam samosvest, ukidaju ćirilicu, menjaju nam narodnu melodiju, sakrivaju gusle i našu epiku, podmeću nam engleski jezik. Sve hoće da urade da bi nam dokazali da nismo svoji na svome i da nismo autohtoni ovde i da nismo blizu iskona. Šta se događa? Još Olga, znači preko nauke nam otimaju sve.
Olga je još bila u Francuskoj, upoznala je lično neke francuske naučnike u vreme kad je radila svoj doktorat, čuvene francuske etruskologe koji su debelo bili plaćeni od strane Šiptara Albanaca da rade na projektima, dokazivanje toga da su Albanci Etrusci, da su Iliri i tako dalje i tako dalje. Branko, ja 96. godine kad sam u Francuskoj radila intervju sa albanskim piscem Ismailom Kadarem, Ismail Kadare, čuvani pisac i ovaj, mada više ideolog da je to pisac, ali da je čuvani pisac, on je tada živio u Francuskoj, on je tada tvrdio, da su da su Albanci prvi prisutni ovde na Balkanu zapravo i da su Sloveni kad su se doselili, mi kad smo se doselili, da smo tu zapravo zatekli Albance, Šiptare. Koje su to podmetanje? I to se radi uveliko, znači preko nauke, A šta kaže Olga i zašto je to važno? Kad se zaboravilo sam što je vrlo važno kao dokument i svedočanstvo, Olga nije samo bila okupirana, razmišljala o prošlosti svog naroda, razmišljala je o budućnosti, molila je, kumila, obraćala se Srpskoj akademiji nauka, da se formira jedan institut za srpski jezik u kome bi radili mladi naučnici, etnolozi, filolozi, istoričari i tako dalje, i da bi to zapravo bio taj jedan kran koji, kako je ona to govorila, nama ne trebaju ni rakete, ni bombe ove razne, ni nuklearke, sad spominjem nuklearke. Nama je potrebno da mi podignemo jedan hram novi koji će se zvati institut. I to će biti naš najveći hram, jer Srbi bi, da nemaju ovako nazadnu vlast, mogli mnogo da urade za opšte dobro. I tako da je kumila, molila i poslala je jedno pismo posredstvom Milića od Mačve, posle Matije Bečković. Matije Bečković je da postao član Akademije nauka, napisala to jedno pismo gde je dala čitav jedan, čak i dala i program tog instituta sa osnovnim akcentima, oblastima na kojima bi trebalo da se radi, i zamolila ga da to preda Srpskoj akademiji nauka sa željom da stvarno nešto pomogne i da dođe u svoju zemlju i da bude korisna svom narodu. Jer to što je ona uradila kao pojedinac, ipak mora da se radi i na, ili tamo gde se govori srpski jezik u svojoj zemlji itd. I to pismo je Milić od Mačve, piše u svojoj knjizi, je predao Matiji Bečkoviću sa molbom da ga preda Srpskoj akademiji nauka. Milić u svojoj knjizi ne zna epilog predaje tog pisma, kako je reagovala Srpska akademija nauka, ne zna ništa to. I ja sam, dok sam pisala ovu knjigu, potražila Matiju Bečkovića i da ga pitam za tu povratnu informaciju. Šta je uradio sa tim, da. I rekao mi da to pismo predao Pavlu Iviću i da je to pismo verovatno završilo u nekoj od fioka. Očigledno je da akademija ne zainteresuje, ni danas. I da sa takvom ozbiljnošću, sa kakvom je Olga pisala to pismo, sa programom, sa ovim... Sa takvog naučnika, sve. Tako da je... A što ona kaže, ili ovo, kad čujem ovde, kad čujem ovo svetanje ili lupetanje, ili šta znam, ona neke vulgarne priče o velikoj Srbiji, ili šta je znam, i znaš ono... spominju, da ne spominju imena, Karlobagu, Kitice i ono, da. U tom pismu Srpskoj akademiji nauka Olga kaže ovako. Kaže, ja sam naučnik i nisam veliko Srpkinja, jer nije velika Srbija ono što se danas obično misli. Velika Srbija po ozbiljnoj nauci, po Herodotu, prostire se od Egejskog do Baltičkog mora. Ali, u današnje vreme, kad imamo toliko ponevčenih Srba, poustrajanjenih, poengleženih, pofrancuženih, poarnaučenih, poitalijanjenih, stvarno bi bilo besmisleno o tome govoriti. Od celog tog prostranstva
Ostala su nam dva jezgra, kaže Olga. To je jedno jezgro gore na severu, ono što mi želimo u Užičkoj Srbiji, i severno to jezgro okruženo Germanskim morem, i drugo jezgro, ovdje smo mi i naše Kosovo, okruženo Bržnjom. Ako se mi ne budemo, to od naše jezgro mi samo možemo da odbranimo naukom i naučno, na isti način kako nam ta zapadna nauka i te zadnje gaste strategijski naučno otima i dokazuju da nismo, to mi treba da uradimo. A imamo ogromno leksičko blago, ogromne dokaze. Ovo Branko što je Olga uradila, to nije uradila cela Srpska akademija za brozovsko vreme. Pa samo građu koju je prikupila, samo građu... A šta je do danas, ništa ni danas nije uradila? Ništa ni do danas nije uradila. Ja ne znam zašto je ona potpuno potisnuta, kažu tu neki ljudi za koje ne mogu da kažem da nisu kao patrioti, kao još nije došlo vreme za obu. Ma glupost, ja ih zovem estradne patriote, to su oni. Kako si ti došla baš do toga da želiš da pišeš ovu knjigu? Pa ja sam pre par godina dobila sam jednu plaketu blagodari Olga Luković-Pjanović od jednog društva iz Niša za proučavanje drevne istorije Srba. Srbona se zove to društvo. I za neku moju posebnu spisateljsku aktivnost dobila sam tu plaketu. I to bio neki povod. Povod samo. Razlog je ovaj što propademo i što moramo da stanemo na taj neki, kako bih rekao, olimpijanski put. Moramo da isiđemo sa ovog bespuća i da stanemo na pravi put. I onda sam tragala i vratila sam se, i tada sam već u glavi odlučila da napišem tu knjigu, ne znajući uopšte koliko to uopšte neće biti lak posao. Kad sam se vratila tog posla, shvatila sam da je mnogo teško, s obzirom na izvore, Olga nije imala potomaka, nema potomaka, a mnoga pisma i prepiska za koje sam znala da li Olgina sa Milićem od dva od Mačve, da li Olgina sa profesorom Reljom Novakovićem i sve to za čega se tragla je zapravo negde u fijokama u dve. Ja sam pokušala da dođem do tih pisama, nažalost nisam uspela, mislim da bi tada ova knjiga bila mnogo kompletnija, ali nezavisno i od toga... Ovo je prvi korak. Ovo je prvi korak, verujem da... A šta misliš, gde je dokumentacija? U UDBA, u Fijokama UDBA, u državnoj bezbednosti. Jel, ima dokaza, o tome govori i dokazuje Milić od Mačve, koji piše o tome koliko mu je UDBA pisama pokrala, o tome svedoči, sve sam to opisala. To su pisma, da li ima još... rukopisa, knjiga? Pa vidi, Vesna Pešić, izdavač Vesna Pešić, preko čije izdavačke kuće je išla uplata finansijske pomoći Olgi Luković-Pjanović i Ranki Kujić, koji je uplaćivao Salina Sprajs ovaj mesečki dan. I kada je posla Olgine smrti Salina Sprajs došao tu, po ukazivanju Vesne Pešić, oni su razgovarali i o toj nekoj Olginoj ostavštini, jer je već ranije bio neki dogovor da Olga ostavi njemu i svoju biblioteku i tako neke bare. Šta se dogodilo sa tom zaostavštinom, ne zna se. Jedna od bliskih saradnika, potpuno nepoznata srpskim narodima, Olgina, bila je i Ružica Borisavljević, ne znam se čula za nju, ja sam prvi put saznala na našu sramotu i nesreću, koji je također bila filolog, koji su komunisti celu porodicu, nju, njenu rođenu sestru, prelepe, madeke im se bilo u Rimu, ali filolozi obrazovane, proterali. Ružica je bila osnivač zajedno sa Slobodanom Jovanovićem Srpskog kulturnog kluba 39. godine. E, i pošto sam ta priča do koje sam došla o Ružici Borisavljević takođe, koja je takođe proganjala UDBA i to ona je živala na raznim mestima Švajcarskoj i to bila bliska Olgina saradnica, o čemu ja pišem u okviru poglavlja Olgine saradnje sa nekim našim naučnim radnicima i stranim. Recimo, isto je proganjala UDBA i znam da je se došlo dotle da su je podmetnuli živeći u Švajcarskoj, da su je podmetnuli neku minu, nešto u stvari kvar su napravili u liftu kojim se ona vozila i se sruši, polomila je kičmu, polomila, ostalo živa, ali polomila kičmu i tako strašna priča. A ona inače bila jedan klasan filolog, ona se bavila drevnom našom azbukom, zapravo bavila se tom duhovnom dimenzijom srpskog jezika,
utvrđujući i dokazujući da svako naše slovo zapravo ima svoju duhovnu dimenziju i tako dalje. Tako da je Olga, s njom jako puno sarađivala mislim da bez ovoga, da bismo negdje stigli, Branko, da bismo sišli iz ovog beskuća, iz ovog poglova, sa ovog, ja ne znam da... Propasti, opšte propasti. Nacionalno. Mi moramo... Da se vratimo. Tako, mi moramo da bi došli do spoznaje toga da, što bi Sveti Sava rekao, ako čitaš Akada pravilo, značiš ko si. Mi u stvari, Srbi uopšte ne znaju ko su. Srbi su stari civilizacijski narod. Sa najmanje 5000 godina starim srpskim jezikom, isto toliko i našim opankom, kako ona to govorila. Star civilizacijski narod, o čemu Srbi nemaju svesti, da bi došli do svesti o tome, do te samospoznaje, mi moramo da krenemo sa rekonstrukcijom te lažne naše istorije. A u toj rekonstrukciji istorije kao naučnog procesa, po meni je jedan od primarnih izvora, istorijskih izvora, je svakako jezik. Samo jezik, ali primar. I ako je jezik zapisničar pravremena, onda je to zaista. I šta je u krajnjoj liniji jedan narod? I narod je jezik. Tako. Da li ima neki institut ovdje ili... Nema neki institut. Ja sam sad imala promociju, krenula sam u promociju sa knjigom po Dragačevu, Njerodni kraj. Pre neki dan sam imala za početak u Milanovcu, a plan je da idem i u Čačak i u Guču. Guču, to je mesto rođenja zapravo Goračića, jel? Koliko ja znam, ništa nema. Nema plaketa, nema ulica, nema spomenik, ništa, koliko ja znam, ništa. I ko je nama sad kriv za to? Hrvati, Šiptari, Amerikanci, mi smo sami krivi. Sami, prevazno. Znači, ovo je sada jedan iskorak tvoj, zajednički, dragi prijatelji, da, evo, i ovom emisijom podržimo tvoj rad. Hvala. Da podržimo te tvoje tribine i da jednostavno, evo vi koji ste iz Guče, evo privatnici Čačka. Gospodo, Čačak je grad privatnika. Guča je, ima to sve što ima svoje. Pa što se u Dragačevu čitavom tom nekoliko privatnika ne bi udružilo i napravilo fond? Ja sam 92. po smrti Borislava Pekića napravio fond Borislava Pekića. I on i danas živi. Evo ideje, mi će ga i da promovišemo. Hajte vi iz Dragačeva da napravite fond najumnije žene Dragačeva. Ne samo Dragačeva, srpske. Srpske, ali iz njihovo. I svetske, ali iz njihovo. Ako nisi u Dragačevu dokaza, nisi nigde. Ja ne znam zašto, Branko, si ti primetio, zašto u ovoj politici, ako ovo može se zove politika, ovo što imamo na sve... Svinjario. Ne, a da, ali ti uopšte imaš da pronađeš ljude koji su došli sa određenog lokala, nije važno, da li iz Čačka, da li iz Kuršumlije i tako dalje, i koji se ovde bori za taj svoj region. Ja ne znam, tu toliko malo ima primjera. Ne, to je sve postavljeno, centralizovano, i gubljenje vremena. Znači, evo, možemo li odavde ti i ja da poručimo, ako se slažeš, ideja. Da. Ja ću razgovarati sa nekoliko mojih prijatelja, privatnika, da pokrenemo, imamo one iz Čačka naše, da vidimo ko je iz TV Svetla, iz Čačka, Guče, uopšte iz Dragačeva. Znači, ajde, Dragačevci, da li postoji mogućnost da se osnuje fond Olge Luković-Pjanović? Evo, ti... Podržavaš li ga? Kako da ne? Ti si glavni promoter da ovu knjigu umnožimo, da ljudi čitaju. Kako da ne? Ja lepo što je bila Dragačevka, ona je stvarno bila i svetska. Ja Olgu kao filologa, naučnika, ozbiljnog naučnika, za koju nauka nije bila neozbiljna igra, i u njenoj nauci uopšte nema pogodbenih rečenica. I ona je, ja je osjećam kao ono što je Tesla bio u struji. Na nivou filologije i jezika, to je bila Olga. Srpski test u filologiji. Koliko jezika govorila? 12. Molim vas, Dragačevci, prijatelji, kumovi, rođaci, poslovni partneri, krećemo sa ovom knjigom Dragoslave Koprivica, idejom da se formira udruženje
koja će jednostavno odati jednu veliku počast tako je. Na nivou nauke, kulture, tako. Za opstanak jednog ovako jednog velikog imena, jer ako to ime izgubimo, izgubili smo sami sebe. Dragoslava, puno ti hvala. Hvala tebi. Jel ima nešto što još te još hoćeš da... Pa o njoj može mnogo se pričati, to je da, toliko slojevite bila, ali ovo što si rekao, poslednji ovaj apel, ovo je to već velika stvar. Da krenem od nečega, ovo što si na apelu, yes. Na Čačane, ne znam na koga. Drgačevce. Na njih. Na Drgačevce, da. Da zaista nešto, da li neka plaketa, da neki spomenik, neki legat, nešto, zaista, nešto moramo. Udruženje da se tako napravi. Tako je, mi moramo, Srbi mora da se vrate svom dubokom sećenju i zapravo spoznaju ko su, da bi mogli da idu napred. A ona je stvarno bila naš biser, ta žena svetica i... mučenice za srpski jezik. Čudo od naučnice, kao što je srpski jezik čudo. Jeste, puno ti hvala. I kad te, izvini, samo, kad ja tebe pitam, Branko, kad se pitamo ko smo, zar to nije kosmos? Da. I da ne idemo što da je što. Na duhovna, yes. Kosmička energija, za razliku od zapada koji je potpuno jedan čelik. Eto. Možemo li na proleće da ponovimo emisiju? Možemo, da vidimo, da vidimo šta smo radili. Kako je? Idemo na promociju ovu i evo sve za sve vas, za sve vas iz rasejanja koji ste iz Dragačeva, da ne kažem, ko osjeća ovu kulturnu, naučnu frekvenciju. Neka se javi, mi ćemo vas povezati sa tobom, može, preostalo, i sa ljudima sa terena dole iz Dragačeva, da pokušamo da jednu ideju pretvorimo u nešto što je naša nacionalna obaveza prema ovoj kulturnoj, naučnoj našoj heroini. Puno ti hvala, hvala. Dragi prijatelji, hvala što nas gledate, gledate TV Svetlo Srbije. Prijatno.